dana, a obrukali ste se. Više da komentarišem ovu trojku, ne pada mi na pamet. Ja sam napolju, kao i ovde, rekla da ne podržavam nikakvu prevaru ni jedne vrste. A kamoli ovu. I ko sad šta tu radi? Imala sam pravo da komentarišem. Samo sam da se zvala Kija, da li Goca, da li Kristina, da li Miljana, da li ja. Nisam na strani prevare, a nisam na strani Kijinoj nikako. To je prevara. To se zove prevara, a ne Kristina. Koji je uradio neki čovek koji se zove, ne mogu da ga zovem Žika kad se zove Slobodan. Ili Luna. Znači, komentarista više me ne zanima. Svo troje foliraju. Svo troje su sebični. Svo troje hoće za sebe interes. Da li finansijski, da li emotivni. Ovde ste se svi udružili, navijate, zato što se znate spolja. A mene boli uvijek. E, kad znate se spolja, onda nemojte ovde da glumite neke poštenjačine, onda recite, da, ja branim zbog toga i toga, zato što znaju i njihove roditelje, i znaju se lično, imaju neku podršku. Onda pretimo nešto. Mislim, ljudi, samo da znate da nemojte se stvarno zajebavati sa mnom, a možete po hlebu da me mažite. Jer ja budala nisam. To što ćutim i što se pravi budala, to ne znači da vam je prošla fora ili bilo šta drugo. Sve može samo fer, čak i svađa. Uredite, nema problema. Ja sam navikla na mnogo strašne stvari i uvrede, pa evo me. I dalje ću dostojanstveno ići, jer cela Srbija je ceo svet. Pitajte za koga god hoćete, znate za Snežanu Mišković i za Zoricu Marković i za Miroslava Pržulja. Da li neko još iko zna na svetu, osim nas troja, vi kaže vi kao reality igrači kao. Pa da, a vi svi na našim leđima reality velikim igračima se šlepate.